Keremić će leteti iz Demokratske stranke. I to na zahtev predsednika, ne Nikolića, nego predsednika DS-a Dragana Đilasa. O tome se pričalo tokom vikenda i red je da ovu nedelju počnemo novim hitom koji se zove Vuk i Đilas, samo zato što ste vi to tražili. Uživajte. Čini mi se vekovima Vuka Đilas nešto cima. Kad na Twitu vidi prase, Đilas prosto ne zna za se. Vuk mu ide baš uz dlaku, briga ga za svoju stranku. Đilas hoće da ga makne iz njegove žute stranke. Čini mi se vekovima Vuka Đilas nešto cima. Kad na Twitu vidi prase, Đilas prosto ne zna za se. Vuk mu ide baš uz dlaku, briga ga za svoju stranku. Đilas hoće da ga makne iz njegove žute stranke. Ne razumem te odnose, ni zašto se ne podnose. Ne razumem te odnose, ni zašto se ne podnose.